će da se ophode i ponašaju istima. Kako je ovo vreme? Kako bi ga ti opisao? Pa, moram ti samo reći da svaka informacija koju sam ja izneo u realitiju, koju sam direktno i ja izneo, ona je potkovana dokazima i argumentima. A da se vratim na ovu temu da granice nema i da vidiš da ljudi sa estrade, da ukoliko bilo šta da im zakaže broj nastupa, malo da je manje u tri meseca prethodna nego u prethodnih šest meseci, posežu za tim da daju svoje gole fotografije naravno u javnosti, onda to ispadne to slučajno i takve situacije su se često dešavale i na sve su spremni zarad te popularnosti, ali popularnost im donose zarad. Znači, na sve su spremni zarad materijalnog, tako da imao sam nekoliko puta situaciju da me zovu pevačice koje su početnice i kaže šta da uradim? Šta da uradim da privučem pažnju? Šta ti kažeš? Pa ja kažem, pa ne. Skini se go. Pa ne vredi ni to. Ne vredi? E pa to te pitam, gde smo stigli? To retko ko me pomaže. Dokle smo stigli? Mislim, priča koje kolaju da je to Severini pomoglo nakon njenog, kad je njen porno snimak iscurio u javnost. Ja ne znam, to sam sigurno ću da kažem da li je to. Ona jeste svakako nakon toga postala popularna. Vem da su mnogi nakon toga se pravdali, ma kad je Severini to pošlo za rukom, da je, međutim, ne može, jedna je Severina, jednom je to krenulo. Da li ona to namenu radila ili slučajno, svakako se pokazalo. Možda zato što je prva. E, upravo, bitno je biti prvi u nečemu. Sad smo došli do toga. Skinut ćeš se ti, skinut ćeš se... Ali, dobro, mislim, ti nemaš potrebe, sad ti svoju karijeru izgradila na vreme. Na vreme, i sad uživaš u plodovima onoga što si radila. Godina me sticala, ali mislim da ukoliko se skine jedna, odmah hoće i druga. Ukoliko jedan vidi priču, prevari, uhvaćenu prevari sa ženom ili sa drugom ženom, s devojkom, hoće i drugi. Hajmo na tu priču. I uvek, nema niko, nisu kreativni ni oni sami, a i mi novinari više ponestane nam ideja šta bi to moglo biti što se dešava u njihovom životu, da mi iznesemo. A to je zarad popularnosti, koja šta donosi nekome ko je popularan? Zaradu. Zaradu. Priliku za zaradu. Bolju priliku, više posla. Evo i Dara se hvalila Bomara kada je izbio njen seks skandal, kada su slike izašle. Ja sam tad radio u Staru. Hvalila se da je poboljšan posao. Da je cena skočila na tržištu. Da to nju ništa nije ugrozilo. Ali lično znam i razgovarao sam da je jako psihički to nju tada... To je sasvim normalno. Je li to cena koja se plati uvek? Pa nije, jer u slučaju Darbo Marona to nije namer uradilo. Ne, nego mislim ta psihička... Jeste, to je cena koja se plati i posledica ostaju večno. Kao što je znao Miki Đurić da kaže o devojkama koje su imale odnose pred kamerama, upamti da će ti dete jednog dana gledati klip na YouTube-u i da će drugari iz razreda da možda gledaju baš pred njim, da ga zafrkavaju. Sve to ima donekle, ali vremena su drugačija, pomerali su se te granice.